Nemiri u Francuskoj pokazuju posledice politike Evropske unije koja dozvoljava nekontrolisanu migraciju, a politika primanja tražilaca azila doprinela je i tekućim nemirima u Francuskoj. Prisilno prihvatanje migranata dovešće i do smanjenja nivoa bezbednosti u Poljskoj, izjavio je poljski premijer Mateusz Morawiecki. On je rekao da su u toku nedavnog samita Evropskog saveta u Briselu nekoliko zemalja, a posebno članice Evropske unije i Evropska komisija, pokušale da nateraju Poljsku da prihvati princip prinudnog prijema migranata. Mi to ne želimo i morali bismo da platimo ogromne sume novca za neprihvaćene migrante, dodao je, ustvrdivši da nije pristao na smanjenje bezbednosti u svojoj zemlji. Svi vidimo šta se radi u Francuskoj i Švedskoj, gde su ilegalne migracije to dovele do ponora. U toku jedne noći stotine spaljenih kuća, na hiljade zapaljenih automobila, razbijeni prozori, opljačkane bolnice i škole. Danas su to posledice nekontrolisane migracione politike koju nam nude i žele da nas nateraju da vodimo takvu politiku. Ne želimo ovakve scene na našim ulicama. Naš plan je Evropa sigurnih granica, bezbednost i javni red. To su vrednosti od kojih sve ostalo počinje, zaključio je poljski premijer. Inače, lideri Evropske unije prekinuli su pregovore o migracijama pošto su Poljska i Mađarska blokirale napredak nakon što su ranije ovog meseca nadglasane za plan da se migranti koji stižu u Evropu podele između 27 zemalja članica, prenose BDV2 i Sputnik.